Koliko je puta zvonio danas telefon? Bezbroj. Pošteno ti kažem, bezbroj. Znači, nisam mogao ni brojati na kraju sam ugasio telefon i on odgovorio sam ovim najbližim i najvoljenim. Šta večeras publika može da očekuje? Pošto su uvijek dobro. Ono, moje srce i glas na terenu i dobru zabavu, naravno. Je li Kemo... Da relaksiram od ove situacije, ime je danas dan bio katastrofa, tako da čekam kad ću početi. Je li Kemo Hasić kralj Dernek, kako ga zovu? Pa ja bi volio da jesam. Reci, tako me raja, ono, voli, tako me smatraju, nazivaju i ja, ono, odgovaram.